sad, kad uzmemo biografije koje ste nam dali, počnemo da čitamo kroz te biografije, ima jako interesantnih detalja, gde praktično počev od ministra Ivice Dačića, koji osim što ima prosječnu ocenu 10, što je za svaku pohvalu naravno, niti govori strane jezike, niti može da se bavi ovim poslom za koji je postavljen. Doktor Nebojša Stefanović, za pitanje za mandatara je, mandatarku je, da li ste pročitali njegov doktorat, nova uloga strategijskog menadžmenta upravljena lokalnom samoupravom? Ja sam ga pročitao. Da li znate šta piše? I šta je akademska zajednica govori? Dobro, za gospodina Rasima Ljajića znamo zašto je u vladi. Zatim, Zorana Mihajlović. Ništa u njenoj biografiji nema veze sa saobraćajem. Ili recimo, Branislav Nedimović. U biografiji piše da je završio pravni fakultet i ništa o poljoprivredi, šumarstvu i vodoprivredi, osim što je bio gradonačelnik Sremske Mitrovice. Ja ne kažem, možda u biografiji nedostaju neke stvari, ali jednostavno ne stoje. I sami ste rekli u ekspozeu da izražavate poštovanje prema poslanicima. Ako izražavate poštovanje, onda je potrebno dostaviti pune biografije da bi znali za koga glasamo. Zatim imamo novog ministra Gorana Trivana. Pitanje za vas je da li on zaista bio hapšen 2001. godine i oslobođen zbog zastarelosti. Tako da sad dobijamo drugog ministra koji je bio hapšen. Zatim Aleksandar Antić u njegovoj biografiji, osim partijskog službovanja po raznim skupštinama opština i tako dalje, nema ništa o energetici. Zatim, Nela Kuburović, kad pogledate, jako dobar student, međutim, iskustvo koje je potrebno da bi neko bio ministar pravde je ogromno. Morate dobro da poznajete sistem da biste ga reformisali. Kad pročitate tu dugačku biografiju koja govori o tome da je bila na dvomesečnoj praksi u Raiffeisen banci, da je bila pripravnik, volonter u Prvom opštinskom sudu, da je posle toga radila u parničnom odeljenju kao pomoćnik sudijski kratko vreme, a onda u Ministarstvu pravde. Odakle dolazi iskustvo za reformu? Ili recimo Branko Ružić, kakve veze ima sa državnom upravom? Koje iskustvo osim partijskog, osim ako niste nešto izostavili u biografiji? Evo recimo iz biografije Aleksandra Vulina. Kaže, bio je pomoćnik direktora marketinga u firmi Super Press od 2000. do 2002. godine. Nakon toga, od 2003. do 2007. bio direktor marketinga u firmi Color Press, zamenik generalnog direktora Color Media International od 2007. do 2012. Bio je odgovorni urednik nedeljnika Pečat i kolumnista u više dnevnih i nedeljnih listova. Kakve ovo veze ima sa Ministarstvom odbrane? Zatim Jadranka Joksimović, ministar za evropske integracije. Kaže, karijeru je započela kao demonstrator na Fakultetu političkih nauka. Demonstrator je neplaćena funkcija. Pomaže profesoru. A nakon toga u Srpskoj radikalnoj stranci i tako dalje. Zatim, imamo Vladana Vukosavljevića, kandidata za ministra kulture i informisanja. Iza njega kaže da je po završetku studija radio 3 godine u spoljno-trgovinskom preduzeću Univerzal. Od 1993. do 2000. godine vlasnik je preduzeća za pružanje pravnih usluga i konsulting, a od 2001. do 2013. vlasnik preduzeća za odnosu sa javnošću Logos Public Relations. Ovo je sasvim u redu, ali kakve ovo veze ima sa kulturom? Zatim imamo Milana Krkobabića, za njega već svi znaju, i Nenada Popovića. Znači, velika razlika između onoga što ste izgovorili ovde, da su prioriteti, i to da se vrednuje znanje i da se vrednuje radno iskustvo i biografija koje ste nam ponudili. Pa imam jedno pitanje za vas. Da li ste vi izabrali i jednog jedinog ministra? I da mi objasnite takođe, da mandatarka objasni, izvinjavam se, kako je moguće da predsednik države kaže da ćete vi biti zaduženi samo za ekonomske stvari i to specifičnu digitalizaciju, a da će se političkim stvarima baviti predsednik Dačić?
Član 125 Ustava kaže, predsednik vlade vodi i usmerava rad vlade, stara se o ujednačenom političkom delovanju vlade, usklađuje rad vlade i predstavlja vladu. Gde je tu drugi premijer Ivica Dačić? I gde je tu priča o političkom i ekonomskom premijeru? Tako da ovo pitanje je izuzetno važno pitanje, tiče se i ustavnog poretka Republike Srbije. Da ponovim na kraju, građani jako teško žive, privreda jako loše posluje. Glavni problem je što nije došlo do departizacije. Glavni problem Srbije je partokratija, partijsko zapošljavanje koje je veće nego ikada, koje je pojelo sve sfere društva. I to je upravo ono što bi trebalo reformisati. Hvala.